da ste vi dobrošli u jednu epizodu Build Battle, ili na Mindblazu kako zove Master Builders. I danas ćemo da napravimo iglo. Ok, treba će nam sneg. Treba će nam sneg samo, jer šta ima kod igla? Isto specijalno. Da krenemo prvo sa ćoška. Mislim da ovako nešto. I neko uvijek kaže u komentarima, Luka, uvijek kreneš da praviš bilo šta na Build Battle ili Master Buildersu od kruga. Ovaj put moram od kruga. 1, 2, 3, 4, 5, ok. 1, 2, 3, iglo nije nešto ogroma, nešto su oni ovake veličine, valjda. 3, 4, 5, onda... Onda ovako nešto, pojma kako bi to izgledalo. 1, 2, 3, 4, 5, dobro, to smo lepo napravili. Ovde 3, tako. I sad kako oni baš imaju neki ulaz odavde nešto. E, sad kako bi to... Tako. Tako, otprilike bi trebalo tu da bude negdje ulaz. I sad bi trebali da počnemo dižemo ovaj iglo u vis. Mora bude onako stepenasto ko fora ova igla. Ja nikad nisam razumio kako ljudi uopšte uspiju da žive u ovom iglu. Znači, sneg! Napolju je sneg! I unutra ko treba bude toplo? Koga vi lažete bre? Sprzavate se unutra 100%. Ali ne, ali kažu ljudi da je toplo unutra i da se čak i skimi skidaju goli kad uđu u taj ovaj iglo. Što je nekako what the fuck moment. Možete zamislite samo ovako pada sneg na polju, kako možda mi bude tople? Pa sigurno trebao bi da se skinem i da se namažem ovom mašću od foke, mislim da bi to pomoglo. Jer se valjda i mažu nekom mašću od foke ili medveda, tako nešto, nemam pojma. Uglavnom sećam se tako nešto i nekih priča ili Discovery Channel, nemam pojma. Dobrodošli još jednu epizodu Build Battle gdje ćemo pričati o Discovery Channelu i o skimima. Tako sam trebao da počnem ovu epizodu. Tik tu. Imamo još 2,5 minuta, mislim da će to biti sasvim dovoljno da uradimo ovaj ovdje deo. E, tako tu. Tako tu, ovo da uništimo ovaj deo. Tap tap tap, tap tap tap, tap tap tap. Ok, i ovdje jedan blok. Da vidimo kako izgleda iglo napolju. Izgleda dobro je, čovječe. Ajde samo da požurim ovo da završim, da bi mogu poslije detalje neke napolju možda da napravimo. Što bi bilo ekstra. Tako tu. Kidoki, artičoki. Mislim da je ovo dosta visoko, možda malo i previsok iglo. Ali sad ćemo da vidimo samo ovo da popunimo. Malo je čuda nekako. Ali nema veze, ne mogu ovo baš da napravim u milimetar tačno. E sad, kako ono beše na Mindplexu je drugačije, change ground. Vidi, nema sneg, kakva glupost. Kako nemamo sneg, čovječe, ne mogu da ubacim. Ne mogu da ubacim. A ovo je da se, what? A ovo je da se vratim nazad. Ajde stavit ćemo ovo, jer ne možemo. Ajde da promenimo i vreme. Veter. Raining, storming, sunny. I ne možemo da stavimo da je sneg, što je nekako retardirano. Stavit ćemo da je sunny onda. Pa što mogu stavim? Time of day. Ne mogu da stavim vreme, lano. Particles, ne vredi mi particles. Ovo je profesionalni iglo, slika za thumbnail. Ali, e, baklja. Torch. I znam, otopio bi se sneg ako stavim ovo ovde. Tako. Nema na Mindplexu uopšte toliko stvari što na Hypixelu. Ali, još uvijek nisam bio rekao priču zašto ne sjedim na Hypixelu. Napišite dole ako hoćete, čujete odavno, nisam spomenuo. Priča veoma, mislim, nije duga. Mogu da napravim jedan klip od 5 minuta, nego zavisi da li bi vi to gledali. Zanimljiva je malo priča, jer ima baš je onako čudna. Ok, da vidimo šta su ostali ljudi napravili. I ovo je napravio iglo od leda. Mali iglo. Stavit ću ovo, it's ok. Svi, ajmo u iglo. E, ovo je stavio i tepih. I ovo, žavo. Oj, mogu sam ja da stavim ovo. Meni je prazan iglo iznutra. A ono, džinovski iglo, ono za ove titane fora. E, ovo nije loše.
A ovo uopšte nije loše, ovo ću staviti good. Samo igle od snijega, ne od leda. Okej, okay. Evo ovo je ekstra, stavi mi villager, ovo ću staviti amazing. Ja sam malo pogrešio, treba sam napravim ovaj mali iglo, ovo je ekstra čovječe, baš se lik potrudio. Stavio ove villagere ovdje, stavio ovaj mali iglo, kako i treba, ne onaj moj džinovski. Ovo ću staviti meh. Ovo ne izgleda niko iglo, ovo izgleda ko... Ko nešto skroz treće. My eyes are bleeding, nek bude, nek ovo eksplodira. Eksplodiraj, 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 eksplodiraj. Neće da eksplodira. Ovo isto, my eyes are burning. Ovo je već malo ko iglo, mora da ima ovako ovaj kao fra krug. I ovdje ulaz. Šta je ovo ovdje? Ovo ću staviti, okej. Okej. Evo, ovo je moj iglo. Evo, vidite, ovo je pravi iglo, ceo server može da uđe u njega. To je sve te iglo! Fuju, man, fuju! My iglo... Fantastico! What the fuck? Stavit ćemo, my eyes are bleeding! Eksplodiraj, eksplodiraj. Ljudi daju zeleno! Evo daću ja žuto kad svi daju zeleno. Nisam gledao što su meni davali. I ovo je pobedio, ja sam drugi! What? Okej, klovna. O moj bože, kako ću klovna napravim. Gdje mi je vuna, vul. Treba će nam to, treba će nam crveno, treba će nam plavo, treba će nam zeleno, otkud znam. Okej, prvo nam ukrenemo od patofna. Ne, od nogu, kako ćemo da ukrenemo od nogu, čovječ. Nisam odavno pravio ljude u Minecraftu, biše ovako. Ili će ovo biti prevelika, ovo je noga. Samo da se da, ovo je noga. I ovdje, tako tu. Valjda ću dobro napravim ovog čikicu. Ništa ne obećavam. Ništa ovo ne obećavam. Ne sjećam se kako se prave dobro ljudi od ovako velike skulpture, ali ne znam da li ću imati vremena za to, pa šta bude? Okej, evo, znate šta? Da skratimo vrijeme za pravljanje, napravit ćemo kao onog malog klovna. Sad ne znam da li su ovo malo prevelike noge za to, ali vidjet ćemo, jao, ne, nije dovoljno debeo. Nema veze šta ću sada. Okej, okay, mnogo sam čutao tokom ovog dela pravljanja jer sam morao se koncentrišati. Ovo je loše. Loše, kako sad glavu da mu napravim odavde. Ovo je loše. Play. Treba mi ovo. Ovo je stvarno... Okej, okay, napravimo Minecraft liga, pravimo Roblox lika, ajde. To da napravimo. Tako valjda. I tu tako, stavimo gore, tu, op. Valjda će ovo nešto da izgleda. Clay, treba mi, brown noć. I ovo, jao, kako hoću da mu napravim. Okej, ovo će biti villager iz Robloxa u Minecraftu. What the fuck, šta ću ja da napravim? Nemam još 2 minuta, nemam toliko vremena. Okej. Clay. Da li ima crveni? Uzet ćemo crveni. Okej, ovaj ćemo uzeti clay. Da mu napravimo samo smešak. Nos. Okej, ne izgleda toliko loše. Stavit ćemo mu ko zelene neke ko krpe, ovo je rupe, mislim, kako god, ko fora se popuni, znate, ono tamo pocepano. Stavit ćemo ovdje ljubičasto ovako, dobro, zeleno tu malo popunimo, ruke, kako ćemo mu ruke napraviti, čovječe. Od crvenoj nek bude, ajde, kad smo već krenuli, tako, valjda, tako? Ma da. Nek mu to budu ruke, imamo 50 sekundi. Jao, ne smije da bude
ne sme da bude s jednom rukom. Ovo će ako nemam dovoljno vremena, bit će pirat, ovo će biti pirat. Ok, pirat Cloven bez patofna. O moj bože, trebao sam patofne odmah napravim, ako bi napravio patofne odmah, pobedio bi sigurno. Za sada nek mu to budu patofne, jako izgledaju ko pileće noge, ovo su njegove patofne, bre. Vul, daj mi plavo, roze, 17 sekundi moramo da ga stavimo da je još šaren, nogo je jednobojan, što je loše za klovna. Klovn mora bude šaren, yes! Yes, motherfucker. Napravit ćemo ga ekstra. Slika. Instagram. Yes! Facebook. Yes! I... ovo nije loše. Ovo ću staviti good. Jako je jedan... dobro, nije jedan blok debel. Dva bloka je debel. Znači, nije piksela. Vidite, pa tofne. To je glavni deo. Najbolji deo klovna. What the fuck sam sad rekao. Šta je ovo? It's ok. Ne izgleda baš ko klovo, ne izgleda ko... nemam pojma, ko neko iz nekih japanskih animea, nešto tako. I ovaj je krenuo na grand veličinu, ali nije uspeo. I izvini, ali my eyes are bleeding! Eksplodiraj. Daj, zašto ništa ne eksplodira u ovoj epizodi? I ovo je pixel art. I svako može da napravi pixel art. I ja moram ovo da dam. Pixel art. Iako je onaj ko, onaj mačak iz Dr. Susa. I ovo nije eksplodiralo, me neko zezam. Šta je ovo? Ljudi počeli da priznaju, ovo je Snežko Belić. Ljudi počeli da priznaju pixel art. Eksplodiraj. Ovo izgleda kao Snežko Belić, čovječe. Barem ti eksplodiraj, ti zaslužuješ da eksplodiraš. Pogrešena tema. I nije eksplodirao. O moj bože! Evo ga. Vidite ga. Lijep je. Prelijep je. I leva ruka mu kraća od desne. Ali nema veze! Nisam imao dovoljno blokova. Nisam vidio šta su ljudi glasali. Divio sam se kako je moje lep. What the fuck je ovo? My eyes are bleeding. What the fuck yo? Ovo nije ni klovan. I pixel art je. Vreme je. Ovo barem da eksplodira. Ljudi, pogledajte, ne izgleda kao klovan. Od vrat mu na pogrešno mjesto. Vidite kakva mu glava. Ovo zaslužuje da eksplodira. I ne eksplodira. Me neko zeza. Samo hoću da jedna stvar eksplodira. I drugi smo ponovo! I ovaj lik je pobedio. Ovo je sa anime. Drugi smo! Dve runde zaradom drugi! Gdje to ima? Nigde da vam kažem! Okej ljudi, nadam se vam se svidjela ova epizoda Build Battle-a ili Master Builder-a. Ako jeste, ostavite like, komentar i subscribe. I vidimo se u drugoj, sljedećoj, nekoj epizodi Minecraft-a. BOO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